Najbolji rukomet i dalje dolazi odavde. Balkan Handball, 15 godina. Ništa, evo, pretpostavljam da si najinteresantniji za medije u ovom trenutku, što zbog sjajanja partije na početku sezone, što zbog prezimena. Kako se nosiš sad sa tim? Pa, kako da kažem, prezime je uvek sa mnom. Uvek ću ga nositi i to sa ponosom. Kako se zove, veliko je prezime u rukometu, tako da ima neku svoju težinu, ali ja mislim da igrač treba da zna da se nosi sa time, da ne misli toliko o tome, nego više o utakmici, kako da bude bolji, a prezime je uvek tu i uvek će biti, tako da... Dobro, pobedili ste Dinamo na početku sezone, kako si vidio utakmicu i kako si proživao sve, i bivši klub i to što si izrasao junaka od 12 sezona? Pa jeste, eto, prva utakmica, mi smo se baš dobro spremali kroz sve ove pripreme, ne samo za tu utakmicu, nego i za ove naredne što dolaze, ali eto, ta prva je uvek najteža, jer je, eto, ipak prva, šta da kažem, jeste bivši klub i sve to, mi smo se, hvala Bogu, rastali prijateljski, tako da nema tu nikakvih nekih zamerki ili bilo šta, ali svaka utakmica je utakmica, znate kako kažu, kad drugar si van terena, ali kad staneš na teren, nema ni drugara, ni ništa, samo, tako da, eto, drago mi je da smo, eto, tako započeli sezonu i, i svi smo mi zaslužni da je to tako, stvarno sam ponosan na sve moje igrače i na celu ekipu i drago mi je zbog toga i treba da gledamo sada bude u narednim utakmicama još bolje i da jurimo ka tom vrhu, što daj Bože. Da, to je sledeće pitanje. Šta Zvezda može sada, savladanje Dinamo koji u Vojvodinu važi za glavnog favorita za titulu i sad se svi pitaju, verujem da su narasla i očekivanja i si se sad zainteresovali da čuju šta Zvezda može ove sezone. Pa, to što kažete, Vojvodina je favorit, ali nas ništa neće da zaustavi da probamo da budemo u vrhu, jer svaka ekipa može da se pobedi, sve je moguće kad se hoće i kad se želi, ja mislim da i ove sezone i narednih sezona, ja mislim da Zvezda će da se potrudi i da će biti u vrhu srpskog rukometa. Dobro, i šta je bila poruka Dejanova posle utakmice? Pa ništa, bio je srećan, normalno, gledao je utakmicu i sve to i samo je rekao da se ne zadovoljim s ovim, da ima još puno i da gledam da budem u svim narednim utakmicama još bolji i eto, to je to i naravno kao i uvek posle svake utakmice, da li ona bila dobra ili ne, uvek je tu njegova podrška i on mi je najveća podrška u tome i on mi je, kako ga kažem, sve na svetu u ome, tako da hvala njemu isto i eto šta da kažem. Hvala tebi. Hvala puno. Najbolji rukomet i dalje dolazi odavde. Balkan Handball, 15 godina.